jeste i rehabilitacija i nagrađivanje ljudi koji su direktno radili protiv građana, a trebalo je upravo oni da ih sačuvaju. Vi se dobro sećate, ja sam protekle nedelje pokazala službene zapisnike povodom navodne afere prisluškivanja Aleksandra Vučića i njegovog brata Andreja. To je zvanična izjava jednog policajca tokom istrage iz koje se jasno vidi da je prisluškivano lice bilo Miša Vacić, koji je, nisam ga ja proglasila, nego je tamo zabeležen i više navrata pomenut kao ekstremista, koji je dakle bio na legalnim merama, a Aleksandar Vučić i njegov brat Andrej su uhvaćeni u komunikaciji sa legalno prisluškivanim licem, dakle upali na mere, da bi potom lažno prikazivali da je tobož njih neko prisluškivao sa namerom da ih ugrozi, da učestvuju u pripremi atentata i tako dalje. Daju svoje službene legitimacije likovima sa ulice, a onda ti likovi sa ulice sa pozajmljenim službenim legitimacijama policajaca učestvuju u racijama, tada poznatim u Nišu i baš u Novom Sadu 2018. godine. Dakle, ne da im se izradi lažna legitimacija, nego da zvanična legitimacija jednog policajca se da liku sa ulici. I tu je direktno naložio taj Darko Cvijović. Ono što je dodatno naložio Darko Cvijović, tako navodi policajac koji je dao iskaz, je da se zataška i prikrije komunikacija Miše Vacića sa Aleksandrom i Andrejem Vučićem i on doslovce tamo kaže policajcu koji je bio zadužen po zakonu i po odluci suda da sprovodite mere, da ne treba u izveštajima mesečnim sudu navoditi da se predsednik čuje sa Mišom Vacićem, jer kako je rekao, nema smisla da se predsednik provlači po izveštajima.